Ćao drugari, ako želite da vidite kako smo napravili ovo fantastično uskršnje pilence i kako smo se proveli u jednom parkiću gdje smo vidjeli veliku koku, velikog zekana i skupljali čokoladna jaja po parkiću, ostanite sa nama do kraja u ovom videu i vidjet ćete kako smo se super zabavili. Uživajte! Ćao drugari, dobrodošli u naš novi video. To je nastavak prethodnog videa, je li tako Tara? U prethodnom videu smo, ako ste gledali, napravili ove super korpice za uskršnja jaja. A šta ćemo sada da pravimo? Pilence! Drugari, znači, sada imamo korpice i sad nam fali neka mala dekoracija. A to će biti jedno preslatko malo pile kao moja Tarica. Drugari, Tara me je napustila. Nema veze, ja ću da počnem sama, a sigurna sam da će ona da se vrati čim bude ručkala. A ipak ćeš da mi pomogneš, Tara? Hajde, reci drugarima, šta nam onda sve treba za to naše pilence? Treba nam naš papir, žuti papir i tanjirić i dve male okice. Tara, to nisu za tebe okice, skidaj ih odmah, Tara! Stvarno, okej. Tara, a zašto nam treba tanjir? Kad spremimo pilence da ga poručkamo. Molim, Tara, ali ovo nije pilence koje se jede, ovo je ukras. Onda ćemo da pojedemo ti ukras i da ga ispržimo. Tara, ipak idi, mislim da ću nastaviti ovaj video sam. Šalim se, Tarice, vraćaj se ovamo, svi znamo da se šališ, jel tako? Tanjir nam treba da napravimo pile, a sada ćemo da vidimo i kako, jel važi? Pa drugari, ovako. Evo, bilo je napravljeno. Šalim se, sada će mama da nam pokaže pile kako se pravi. Okej. Pa da počnemo pre nego što Tara nastavi sa svojim kerefekama, drugari. Kao što vidite, ja sam ovaj tanjirić presavila na dva dela i sada ću da ga isečem. Kao što vidite, pravim kao da imamo pukotine na ovom tanjiru i to će u stvari izgledati kao jaje koje je puklo i iz kog se izleglo jedno malo pilence. I evo vidite drugari, ja sam završila sečenje i sada kad otvorim to izgleda otprilike ovako. Ali mi ćemo ga držati zatvorenog. I sada ću da napravim, to jest da isečem od žutog papira jedno pilence koja će biti iste veličine kao moj tanjir. Tako da izgleda kao da je to pilence upravo izašlo iz ovog jajeta. I naravno sljedeće što radim, ja lepim ovo moje pilence sa obe strane za ovaj tanjirić, tačnije provlačim ga kroz tanjirić i pogledajte drugari, već se vidi da će izgledati jako interesantno. Mama, vreme da napravimo kljun našem piletu. Tako je, Tarice, napravit ćemo mu kljun, ali da li znaš šta ćemo mu još napraviti? Ne. Napravit ćemo mu kri. Krila. Krila, tako je, i jednu malu slatku ćubicu na vrh glave. Da li znaš kako se zove ta ćubica? Ne. Kresta. Tara, a da li znaš da su kokoške ranije umele da lete? Da. Znaš? Da. A da li sada lete koke? Ne. Ne, tako je. Evo drugari, mi smo se raspričale, a za to vreme naše pilence je skoro pa gotovo. Tara, jesi spremna da vidiš moje super pile? Da. Sigurno? Da. Tada! Zar nije slatko? Ali Tara, da li znaš da je magično? Ne. Možda se vidi. Kako si znala? Pogledajte samo ovu magiju, drugari. Mama, hoće da ga duvam ovako. Pa oduvat ćeš ga, mislim. Znala sam, drugari, da će da ga oduva. Tačno sam znala. Ja sam, drugari, malo pogrešila zato što mi je ova strana malo veća od ove. Nisam napravila ravnomerno, tako da mi se navija na ovu stranu pošto je teža. A vi kad budete pravili, izuzetno je interesantno, izuzetno je lagano. Samo pazite da vam ova dva kraja budu kakva, Tara? Iste veličine. Tako je. Mi ćemo sada idemo da se igramo s ovim pilencetom, a vama, drugari, hvala što ste gledali naš video.
Ne, stanite, video ipak još nije gotov. Vodimo vas na još jedno mesto, a to je naš parkić pored opštine, gdje se svake godine pred Uskrs tradicionalno traže uskršnja jaja, koja su sakrivena svuda po ovom parkiću. Tara, tamo nema. Tara, gdje ideš, Tara? Idemo da tražimo jaja! Tara! Dami! Kako ih niko nije video? Idemo dalje! Tara, koliko si jaja našla da vidimo? 4, a ti, Dami? Ti si našla samo blato, jel da? Pozdraviš sa Zakanom, Tara. Ćao, Zakane. Ko je to, Zakan? Drugari, pobeže nam Dami. Hoće da uhvati Zakana. Stani, Dami, stani. Ostavi Zakana na miru, Dami. Ste to dobili, da vidim. Tara, šta si dobila? Zakana. Nešto da jedemo, da vidimo prvo šta je Dami dobio. Ama! Dami, ko je to, Dami? Ko je to? Idemo da vidimo veliku kokoda. Ko je to, Dami? Kokoda. Veliki kokoda, jel da? Mislim da se Damiju baš dopada kokoda. Juri je. Kokoda, jeste, Dami. A tu je i Alisa iz Zemlje čuda. I ona je došla da pozdravi sve ove mališane. Cijelu ovu družinu koja je došla da traži jaja. Vreme je za žurku! I za kraj, ovaj provod će upotpuniti super vožnja na ringišpilu. U prvom krugu Tara je izabrala motor, a Dami je izabrao kola. A u drugom krugu Dami je izabrao ovaj fantastični Paw Patrol kamion. Evo ga Dami. A Tara je izabrala jedan leteći helikopter. Da vidimo da li ćemo mi vidjeti tu Taricu kako ona super upravlja helikopterom. Evo je, to jest avionom. I to bi bilo to, drugari. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se opet, ne zaboravite like i subscribe. Ćao! Ćao, sada ću ja da napravim iznenađenje sa mojim mamom. Tako je, mame obožavaju iznenađenja. Jedva čekam. Ćao! Ćao!